televiziju Pirot je nekada bilo javno preduzeće. Mislim, to je prvo velika, ogromna razlika. Dakle, televizija Pirot je nekada funkcionisala kao deo informativno javnog preduzeća Sloboda, kao najmlađi medij praktično u celoj toj kući, s obzirom da su da je radio bio stariji, dakle radio je nastao krajem 70-ih, Sloboda još u drugoj polovini 40-ih godina prošlog veka, i onda posle naravno potpuno je drugačije kada vi funkcionišete kao javno preduzeće, dakle imate, da imate stabilan budžet i da možete da računate na njega bez obzira na bilo šta da se desi. Dakle, 2006. je informativno javno preduzeće Sloboda zvanično prestalo da postoji, postala su tri nova medija, dakle Radio Pirot, TV Pirot i List Sloboda. Mi smo posle toga imali jednu privatizaciju koja je završena poprilično neuspešno, završena je raskidom privatizacije. Kada pređete iz javnog preduzeća u privatnu firmu, sve postaje poprilično drugačije s obzirom da se nalazite na tržištu, i tu je počelo prvo osipanje ljudi koji su neki otišli. S tim što naravno, mislim, dešavale su neke prirodne stvari, mnoge naše koleginice su i u inostranstvu, ja ih pozdravljam i ovom prilikom, neki od bivših kolega, koleginica se više uopšte ne bave medijima, prešli su pronaći neku drugu svoju preokupaciju u životu, ali posle toga, posle te privatizacije, mi smo, na primjer, kada je raskinuta ta prva privatizacija, ostali sa svega, čini mi se, 11 ili 12 zaposlenih, samo četvoro u redakciji. Evo sada smo se onako, čini mi se, povratili i uspeli da ponovo sakupimo jednu respektabilnu, što se mene tiče, redakciju, i da pokušamo da nekako normalno poslujemo na tržištu. Dakle, kao i svi ostali mediji, kako u Pirotu, tako i u Srbiji, s obzirom da nema više lokalnih javnih servisa, trudimo se da zaradimo onoliko koliko možemo. Koliko vas je trenutno u redakciji? U redakciji praktično, ja se pojavljam ponekad u redakciji, dakle, tu onda urednik informativnog, pomenem, ajde se, programa Zoran Panić, zatim Borivoje Petrović, Ana Filipović-Gogić, Denis Ranđelović, onda tu su još Biljana Marinkov, Dunja Vidanović, da, to sedmoro je trenutno ljudi u redakciji. Naravno, imamo i dve koleginice koje su trenutno na trudničkom bolovanju, Marija Savić i Vanja Mijalko, njih naravno posebno pozdravljam. Možda je to pokazatelj neke činjenice da je postalo ponovo bolje raditi u televiziji Pirot, s obzirom da su tri naše koleginice u proteklih pa dve godine, dve i po, uključujući Janu Filipović-Gogić, ostvarila se i kao roditelji, što valjda pokazuje da im rad njihov na televiziji Pirot ipak daje neku stabilnost, pa mogu da formiraju i normalnu porodicu.